Halo. Dobro jutro. Ćao. Šta ima, kako si spavao večeras? Pa, mislim, dobro. Dobro me podsjeti. Imala sam najčudniji san do sada. Kakav san? Šta si sanjala? Pazi, sanjala sam da sam imala užasno težak život. Baš sam se smarila. Ali to je bio jedan gospodin koji je pokušavao da mi pomogne da lakšim stvari. Dobro. I mogu ti reći da mi je bio jako poznan. Ali nikako ne znam odakle. I znam ti treba mi je nekako pesma. Stani, rekla si da ti je bio poznat. A otkud ti je bio poznat? Nemam pojma, sam me podsjećao na nas. A kako je izgledao taj gospodin? Ovako, slušaj. Bio je mlad, prosto obučen. U stvari nosio neko smešno odelo, čak imao i kravatu. Imao je dugu kosu, koliko se sećam. Tu je bila i neka stolica na kojoj on sedeo. Imao je i gitaru. Ili sam možda samo čula gitaru? Tada jeste, čula sam gitaru, ali nije on svirao. On je samo pevao. Pevao, šta je pevao? Sorry, tako sam dobro upunkila tekst. Ide nešto ovako. Ne sluša i onda. Slušaj one koji te ne žele blizu, oni što misle da ne znaš sebe, oni što do skora gledali ništa nisu, sem ogledala u kojim vide samo sebe. Samo sebe. Sećaš li se uspeha? Tu si nekad stala. Vrata za sobom ostavljaš otvorena. Ustani i zalupi, jer ako nisi znala, borba za sebe, za tebe je stvorena. Ako nisi znala, ne slušaj one koji te ne žele blizu, oni što do skora gledali ništa nisu. Sećaš li se uspeha, tu si nekad stala. Borba za sebe, za tebe je stvorena. Borba za tebe je stvorena. Borba za tebe je stvorena. Borba za tebe je stvorena.